I tu sam imao najponosniji sada sa Lunijem, ovaj, gde je Luni postao, gde je bio najbolji skakač ligi, imao najbolji ofazni skakač ligi, imao, gde čovjek koji pre nego što smo krenuli da radimo, nije imao, bio dobar skakač, ali ono, prosjek, ali nije bio elitni. I isto je bila priča, ček Luni, asijanti, znači obožavam ovaj, što sam uopšte imao rad sa njime, kako to funkcioniše, rad sa njime. Mi, nas ima šest asistenata, svako ima po dva ili tri igrača s kojim radi individualno, plus toga radiš, ja sam asistent za napad, znači, iako učestvujem u odbrani u napadu, ali veća mi je odgovornost, znači, napad. Ja sam taj koji radi edit, šta se radi posle utakmice, znači, uradiš analizu napada, onda izađeš pred trenere igrače, trebali smo ovo, trebali smo ono, znači, prvo s trenerima, iščistimo, pa onda dođeš pred igračima i ono, smenim se još na situaciju da govorim, ne znam, Stefu i Klevija, trebao si ovo ili nisi trebao ovo. Prelep mi je posao, evo, da budem iskren. A osim toga radiš i dva ili tri igrača, radiš im edit posle utakmice, šta su mogli bolje, ovo ono. Sad ja u komunikaciji sa Lunijem, ja kažem, vidi, to si što si, da vidimo šta možemo da popravimo. Znači, koje element igre možemo da popravimo, a da opet ne narušimo tvoju ulogu u ekipi, jer on bi mogao bude mnogo bolji strelac nego što je, ali nama to ne treba, kao voreš svima, zato što imamo dva, tri vrhunska napadača, Stef je jedan od najboljih ikada i ti želiš da ti što više lopta bude kod Stefa ili kod Kleja. Znači, Luni je tu u funkciji igre, ali skok je jedna od stvari koja apsolutno ne možeš budeš sebičan u skoku i pri tom tu postoji šansa jer je građen, jak je, dug raspon ruku i uz ovo što smo radili, on postoji šansa da postane elitni skakač. I to je onako, nije to sad, ja mu kažem i pokažem i on krene da sutra skače, nego košarka igra navik. Ti moraš da radiš, da stičeš navike, da posle utakmice radiš edi da neki kaže, vidi, mogo si u ovoj situaciji ovo, mogo si ono, ovde se nisi pozicionirao, ovde ono. I to je onako trebalo jedno pola godine da legne i eksplodiralo je u play-offu prošle godine, gde je stvarno digao igru na više nivo prvenstva. Taj skok, a pogotovo ofazeni skok, to što ubija protivnika, znači ti odigraš dobru odbranu, sve da uradiš kako treba i onda ne uvotiš loptu da neko iznese i najveći procenat šuta za tri poena posle ofazenog skoka, to je i analitički najprecizniji šut u NBA ligi.